Ali zar nije lakše, ali zar zaista nije lakše da ovo zemaljski život živimo, jer ja sam rođena da budem ja. Ja nisam rođena da budem ono što ispitanici žele da ja budem. Ali zar svima ne bi život bio lakši? Zašto bih ja bila neko drugi? Pa verovatno onda ako sam ja rešila da budem Marija Šerifović ovakva kakva jesam, 1,67 sa 70 i kusur kila, ako to nekome smeta, okej, ima pravo da mu smeta. Jer mene ultimativno ljudi ili previše vole ili ne vole nikako. I to je super. I meni je to strava.